kutije za nakit kod Filipa ili ima nešto više od toga, apropo i njegove priče od malo pre, i da li misliš da će taj lančić da zasija u oku Andrije dok bude gledao ovaj prilog? Neće, zato što zna da je ovo zajebalo se. Ali ne, ja sam da, kupao se pa sam mu ukrao lančić. Kupali ste se zajedno? Ne, on se kupao, može biti samo jedan tamo, tako da ne osjeća. On se kupao, ostavio lančić, ja sam ga uzela i stavila što mi je previše ovo belo paljko nešto. Nemam nikakav nakit. Ja sam iskrena. Veoma iskrena, tako da nemamo, biću, alo. Ne. Ovo, zato što ovo je bio na stolu i to je bilo danas. Pa za mene ja ne lažem i gotovo, nema šta da ne lažem, zato što... Pa ja, to je moj ništa da lažem, šta je problem, šta je problem? Dobro, hoćete da ćete zakupati. Ja nešto, nisi problem, nije da što mi je da. Tako da to je to, samo sam uzela lančić i to... Kad su me ostatak kutije za nakit? Pa imam, Slobodanov duk sam juče nosila, pre toga sam nosila majicu koji... Ma ne, kod je još Slobodanov, kod je neko... Pa ne, samo kažem, to nema nikakve veze.